Gledajte jutarnji program u studiju B, zamenik gradonačelnika Goran Vesić, domaćin jučerašnje gradske slave, Spasovdana, naš je gost i odgovara na vaša pitanja. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Drugi dan slave, trezni ste, bistri ste, nije se slavilo na način kako se u Srbiji često slavi sa tom bahatošću, nego sa jednom merom koja je priliči Beogradu. Kakve su reakcije? Pa, sjajne su, zašto smo juče zaista poslali jednu divnu sliku Beograda u Srbiju i svet i svuda gde žive naše ljudi. I zaista tamo je bilo, sad da recitiramo koliko, ali desetine hiljada ljudi koji su dostojanstveno šetili liti. Ono što je meni bilo najdraže, to što su Beograđanke i Beograđani prihvatili naš Spasovdan i našu litiju kao svoju zaista veliku vrednost i nešto čime se ponose i što čekaju čitave godine. Mogli ste juče da vidite kako smo svi bili jedinstveni, kako nije bilo razlike, kako u onoj koloniji, onoj divnoj litiji niste imali ni jednu, ali apsolutno ni jednu političku poruku. Ni jednu političku poruku, jer su svi šetali samo za Beograd i samo zbog Spasovdana i tako i molili se naravno za mir. Mogli ste naravno da vidite kako ste to možda najveća molitva za mir bila u Evropi po ovih 100 dana koliko traje rat u Ukrajini. I zaista srećan sam i ponosan, naravno i počasno što sam bio domaćin slave. Mi smo sinoć završili slavu posle programa ispred Hrama Svetog Save, koji takođe je bio malo neobičajen za ljude koji nisu svi očekivali takav program. Ali smo mi želeli da napravimo omaž Beogradu i to su bile pesme o Beogradu i posebno svi vidim da su svi pričaju o onoj rock grupi Veronauks. To je Beograd. Ali to jeste Beograd i to je nešto što zaista i mene čini ponosnim jer smo pokazali suštinski šta je Beograd. Ja sam namerno na početku pitala, potpuno je obrnuta slika od onoga što smo i navikli kao predstavu srpske slave. Dakle, to je u poslednje vreme bahaćenje, koliko je ljudi bilo, koliko se jelo, pilo, uzimaju domaćini, ne znam koliko dana odmora, vi evo niste, to vas jutros na poslu. Dve slike Beograda smo imali za manje od 24 sata. Ono divljanje na derbiju i ovaj divan, pristojan svet koji je u savršenom poretku i u radosti i u pristojnosti i u veri, što je najvažnije, juče bio dugo, nekoliko sati je sve to skupa trajalo. Kako gledate na to? Jesu to stvarno dva Beograda ili dve vrste ljudi ili, ne znam, dve pojave u ovom društvu u kojem živimo? Pa znate, Beograd je veliki grad, ima različite ljude, ali mislim kad bismo više radili na takvim stvarima, koje smo više promovisali nekakve prave vrednosti, ne bi se dešavali oni incidenti koji se dešavali na utakmici samo večer ranije. I tako je, to su bile dve slike Beograda, jedna koja je bila veoma ružna i koja zaista bismo volili da se nikada ne ponovi, postao ne večeras, večeras se ponovi igra utakmica. Zato i pitan. A druga koja je, gde smo poslali, kažem, divnu sliku u svet, gde smo pokazali da se kao grad molimo za mir, da se molimo za razvoj našeg grada, da se molimo za to da smo svi bili jedinstveni, dostojanstveni i zaista meni je srce prepuno. Ja sam, inače, sinoć sam slavu završio svečanom večerom koja je u Starom dvoru napravljena za novinare. Hteo sam da proslavu slave završim večerom sa novinarima i da ih, eto, neko po prvi put pozove, ne da im daje izjavu ili da urade nešto za njega, već da im kaže hvala za ono sve što čine za naš grad. A ja zaista mislim da su mediji veoma važni kad je u pitanju bilo koji javni posao, a pogotovo vođenje grada, jer mediji su ti koji često utiču na probleme i ukazuju na probleme i zajednički ih rešavamo. Koliko ste vi samo problema rešili kroz vašu emisiju, koliko ste problema ukazali, ja nisam od onih javnih funkcionera koji misle da mediji a priori ne treba da pišu kritički ili ne treba da ukazuju na probleme. Mi smo društvo koje svakako ima probleme, ne treba da bežimo svako problema, kao i svako drugo društvo i treba da rešavamo te probleme. Ono sam da objasnimo ljudima zašto ne možemo nešto da rešimo ako zaista ne možemo da rešimo. Ali u svakom slučaju mediji su saveznici, naši saveznici i ja sam želeo upravo da se završim tu večeru sa novinara, to je bila večera u svečanoj sali. Prva večera posle, prvo takvo okupljenje posle 38. godine. Da, zadnje je bilo 38. godine, bilo je par snimanja filmova, bilo je nešto, ali ne na ovaj način. I zaista kažem, posebno sam zadovoljan i srećan što smo juče zaista na dostojanstven način proslavili slavu. Mi, kada rešavamo probleme, nismo svesni koliko smo blagosloveni, a ljuti smo svi nešto, stalno smo besni. Ako rešavamo problem kao što je rupa na putu, jer neke zemlje i neka društva
kao, na primjer, Amerika, juče rešavaju novu masovnu pucnjavu, petoro ljudi je ubijeno u jednoj bolnici u Americi. Kada uporedimo i ovo što se dešava na našim utakmicama, kažemo, dobro je, nije još toliko daleko otišlo, ali pokazivanje šta sve Beograd može i šta jeste, i citirao vas je Patrijarh Porfirije, ono mu je verovatno bio najsrčaniji govor ikada i vrlo hrabar. I o tom oružju je između ostalo govorio, koje možda sad nas ne pogađa, ali je ugrožava čovečanstvo. Ste bili ponosni kada si citirao, jedan od najboljih teologa koje imamo. Kako ne budete ponosni kad prvo naš patrijarh, a druga je od najboljih teologa koje imamo, kao što sami kažete, me citira i to citirajući, rekavši da sam rekao jednu evanđelsku istinu, tako da to. Inače, on je citirao deo mog govora u kome sam govorio da nema vozdizanja, odnosno uzdizanja bez vaskrsenja, su tva događaja koja su u nizu i koja su povezana i da narodi, javne ustanove mogu da se uzdignu ili vozdignu, kako da kažemo, samo ako vaskrsnu duhom. I da je to nemoguće bez samog vaskrsenja. I taj deo u kome sam govorio o tome, o snazi, koja je poruka, osim verske poruke koje ima, koju nam daje spasodan, da nam daje i poruku pobede dobra nad zlom i naravno vaskrsenja i vozdizanja. Ja zaista mislim tako i mislim da zaista svi mi moramo da vodimo računa o tome da svaka naša institucija i sve što radimo u javnom poslu bude tako da bude prvo usmereno ka građanima i ka tome da daje nekakav boljitak društvu. Govorio sam na kraju o tome i to mi je posebno drago, o toj lažnoj dilemi koja se često stavlja pred naše društvo, da nema budućnosti ako imate prošlost. I to je nešto što je opasno i netačno, jer poruka tih ljudi koji to govore znači da mi treba da se odreknemo prošlosti, istorije, tradicije, da bi zarad nekakve bolje budućnosti. Što naravno nije tačno, jer budućnost je naša i mi treba da nađemo svoje mesto u njoj, ali ne tako što se odričemo u prošlosti, već tako što u tu budućnost ulazimo ponosno na svoju prošlost. I zaista mislim da sećanjem na prošlost mi zaista sebi obezbeđujemo mogućnost da donosimo bolje odluke u budućnosti, učeći naravno iz prošlosti, jer nije sve bilo sjajno, bilo i grešaka. Tako da mislim da ovo juče bila Litija je bila pravi dokaz toga i poruke koje je njegova svetost Patrijarh Porfirije poslao, da je govorio naravno o tome koliko je naša prošlost važna i znači je spasodana, ali govori o aktualnim dešavanjima u svetu i u samisto pravu. Priča je o oružju i priča je o tome... Vrlo hrabar govor. Vrlo hrabar govor. Ja ne znam nijednog verskog poglavara koji je tako hrabro govorio, a mislim da sam čitao govore mnogih u posljednjih ovih 100 dana, a niko nije tako govorio. A znate, ni pre godinu dana u Ukrajini niko nije vjerojatno sanjao da će danas biti u ratu. Rat se desi jako brzo i zato je i neke mnogo najčešće iznenada. Tako da je veoma važno to što smo se mi juče molili za mir, jer nemojte zaboraviti na nekoliko hiljada kilometara od Beograda, čak ni to... Nema, mislim da nema ni hiljada kilometara do prvog ratišta. Se vodi rat. I taj rat se preti da se prelije na čitavu Evropu i mi moramo zaista da uradimo, da učinimo mnogo napora da sačuvamo našu zemlju, da sačuvamo mir, stabilnost i naš, naravno, dalji razvoj ekonomski. Beograđani već uveliko zovu i šalju poruke. 3612111 je broj za uključenja, Viber 065206908. Dakle, zovete na fiksni broj na Viber, molim vas, nemojte. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro. Čujemo vas, izvolite. Da me čujete? Da. Hteo bih samo da se zahvalim gospodinu Vesiću. Zato što je čovek od reči, ono što je obećao, to se završilo, tiče se Makedonske u Zemunu, Makedonske ulice koja se završila. A vi ste zvali ovde, ta sveća? Da, pre par meseci i nisam uspio umeđu vremenu da vas dobijem, da mu se zahvalim. Ima reč i žao mi je što u današnjoj političkoj situaciji ne može da dođe, ja se nadam da će doći da bude gradonačelnik i on nam to zaslužio svojim radom. Sad će svi da kažu da je namešten poziv, nemojte, molim vas. Nije namešten poziv, ja pričam ono što osjećam. Aha, dobro. Kažite nam kako se zovete za početak. Recite. Kako se zovete?
Radovan Bogdanović. Da, Radovan se javio pre par mjeseci, to smo to što... Zato sam i htela da čujemo kako se zovete. Nema problema, ja ne krijem svoje ime i samo je problem što nije završeno ono što je obećao isto, ali verovatno da nije do njega. Parking u ulici Jakšićevo isto do nas. Nisam, da vam kažem, sad nemojte me držati za reč, ali mislim da za to treba da urade nekakav projekat. Evo, proverit ću. Za Jakšićevu ulicu. Samo da to nije završeno, vi ste isto tako rekli da ćete to pokušati, jer problem je privatne te kuće. Ili imovina. Neki problem sigurno postoji. Nije moglo tada odmah da se završi. Ne znam zašto. Evo, proverit ću. Bi prošlo je par meseci. U svakom slučaju, sve pohvale... vi se čovek odreči i ako Bog i sreća daju, bit ćete i gradonačelnik. Da vam kažem, ja neki put uspem da rešim problem, neki put ne, zavisi da li je moguće ili nije. Ali stvarno se trudim da za sve ljude koje me zovu, znate vi ovde u ovoj emisiji se jave, neki ljudi kažu pa zvali smo pre mesec dana, još nije rešeno, ne može svaki problem, ovaj baš je bio rešen brzo, ne može svaki problem da se reši, ali budete sigurni da ja svaki poziv i mnogi ljudi koji su ovde javili znaju da ih posle toga zovu predsednici opština ili zovu ih direktori preduzeća i pokušamo da rešimo problem. Kažem, ne može, nažalost, sve da se reši odmah, ali evo, hvala vam što ste se javili. Sećam se tog slučaja iz Makedonske. Sećam se zato što dok se niste javili nisam znao da postoji Makedonska ulica u Zemunu. Što Zemun i Beograd imaju, jedini Zemun može da ima iste ulice sa istim nazivom kao Beograd, jer je Zemun ušao sredinom 30. godina prošlog veka u sastav Beograda i tada, pošto je imao, naravno, bio grad za sebe, imao je svoje ulice, tada je doneta odluka da može da zadrži iste nazive ulica, naravno nove koje se daju ne mogu da budu iste, tako da se često dešava, pa imate Njegošu u Zemunu, pa Njegošu u centru grada, pa evo i Makedonsku. Dubrovačku, razne, da. Tako da nisam znao da od tog trenutka da ima Makedonsku u Zemunu. Ok, hvala mnogo vama što ste rekli da je problem rešen, ali ajde i ovu Jakšićevu da rešimo. Ovo je najpotresnija slika koju smo dobili na Viber, gospodine Vecić, ulica Husinskih rudara, Karaburma. Prošle nedelje javila nam se vlasnica jednog od četiri stana koji su izgledali. A da, ono se javila prošle nedelje, već sam razgovarao sa predstavnikom opštine, tražimo način. Inače, umeđu vremenu sam se video i sa stambenim, upravnikom stambene zgrade, koji inače, slučajno sam ga sreo u kafiću, njihovim upravnikom, da mi je čovjek prišao pa smo pričali. Tražimo, znači, suštinski tražimo način da se pokrije deo troškova. Samo budite još malo strpljivi, znam da nije lako. Teško je kad pada kiša, evo oni pokazuju kako vlaže zidovi cele zgrade sada. Ali radimo na tome da se to reši. Dakle, oni su imali primetbu, samo da podsjetimo na to da im je ponuđena previsoka cena obnove krova. Pa da kažem, cena, pričao sam o tome sa javnostambenim, cena je realna i tržišna. I ono što oni mogu da daju na rate, oni njima daju na 5 godina. A oni ne mogu drugačije, pošto ne radi to javnostambeno, nego oni takođe uzmu ponudu od neke firme. Oni garantuju da će ti radovi biti kvalitetni. Naravno, i tada sam rekao, to ne znači da oni ne mogu da uzmu nekog drugog, ali niko drugi neće dati na rate, to jeste problem. Ali imate slučaj da neko da nekakvu nižu ponudu i onda tako iskušari da posle mesec dana ili godinu dana to ne liči ni na šta. Tako da mislim da je bolje da se radi sa javnostambenim, jer sam siguran da će to biti kako treba, a da pomognemo da nađemo način zajedničke kako to da rešimo. Mnogo pitanja stiže na Viber. Nekoliko nam se roditelja javilo sa pitanjem da li će biti moguće premeštanje deci iz jednog u drugi vrtić ako ne dobiju mesto u željenom vrtiću. Je li imate pod kontrolom tu celu priču oko konkursa i kakva je brojčano stanje? Tu postoji procedura. Ne znam šta tačno da vam kažem, svaki slučaj je za sebe. Ono što mi ove godine znamo, to je da se prijavilo ukupno 7806 roditelja za decu, kad smo odbili one duple prijave i sve ostalo. A mi smo ponudili 13.955 mesta. Inače, ove godine smo ponudili 13.955 mesta u vrtićima, pre samo 5 godina imali smo 7.000 novih mesta u vrtićima godišnje. Znači smo duplirali broj mesta u vrtićima, toliko o tome koliko smo uradili vrtića. Ono što građani treba da znaju, mi smo od prošlog konkursa završili 3 vrtića,
Belo polje, zatim Miloa Žakića i Kursulinu ulicu i sada ćemo do novog konkursa u Narodnom prirodu pustiti Bežanijsku kosu, blok 62 i Novogradsku Zemunu. Tako da, suštinski, sa ovim novim mestima koje imamo u vrtićima, ja mislim da ćemo ove godine uspeti i sa tim povećanjem kapaciteta koje dajemo u vrtićima, mislim da ćemo uspeti manje više svu decu da upišemo u vrtići. Inače, u Beogradu sada je opseg, znači obuhva dece koje idu u vrtiće 75% dece. Pre 2015. godine, 2014. godine je to bilo 45%. 75% obuhvata deca u vrtićima, verujte mi, to nemaju ni Berlin, ni Pariz, ni London, ni neki mnogo razvijeni gradovi od Beograda. Ja sam zbog toga posebno zadovoljen i srećen. Mi smo došli u situaciju da smo maltene ukinuli liste čekanja. Naravno, tu nam je pomogla naša odluka da finansiramo privatne vrtiće. Jer vi se sećate te odluke i tu odluku je neko drugi pre nas mogo da donese. To nije bilo teško, samo malo ovako razmislite, smislite, odlučite da date pare, malo uključite mozak ili da imate malo želju da uradite nešto za ljude. Meni je žao što privatni vrtići, ne kažem svi, ali većina privatnih vrtića nije dostigla standard državnih, ali kako gradimo sve više državnih, oni mali privatni vrtići koji zaista nisu dostigli standard, oni neće imati više dece, ostaće oni veliki, oni koji su uložili novac, koji dobro radimo i takvih privatnih vrtića. A neki ste ih zatvarali jer moraju da ispune zakonske uslove. Jedan od problema koji su imali, to je što smo njih stavili u sistem sa kontrolom dolaska dece, jer je dešavalo se da su privatni vrtići neki, ne kažem svi, prijavljivali po 90% dolaska dece i to leti, a svi znaju da leti nema više od 50-60%, jer to je da, uvek je tako. Ali u svakom slučaju, sada to polako, mi smo sa tom odlukom da uključimo privatne vrtiće, uspeli uz izgradnju novih državnih vrtića, uspeli da dođemo u situaciju da lista čekanja koje su bile 2013. i 2014. godine po 16, 17, 18 hiljada dece maltene nestane u Beogradu. I da Beograd bude lider u tome kad se odnosi, kad je pitanje Republika Srbije. Mi znači imamo odluku vlade Srbije da moramo do 2025. godine da imamo obuhvat od 70% dece vrtićima. Mi smo to dostigli 2021. Tako da, ja sam srećan zbog toga, jer doći će trenutak kada će, osim predškolskog obrazovanja koje je obavezno, i jedan deo vrtića biti obavezan, bar od neke četvrte godine, jer deca sada funkcionalno postaju pismena u trećoj i četvrtoj godini. I deca koja ne idu, koja tako se ne obrazuju, ne mogu da sustignu onu drugu decu koja su već se pripremili, jer naprosto obrazovanje počinje sve ranije. Takav je svet u kome živimo. Tako da, što se toga tiče, sačekajmo da se završi prvo upis dece, a onda će naravno biti moguća i prebacivanja. Dešavalo se, meni su pisali, zaista naprave se greške, da brat ili sestra idu u jedan vrtić, a upiš u drugog brata ili sestru u drugi, što inače ne smije da se dešava, moraju da idu isti vrtić i tako dalje. Ali to su stvari koje se dese u hodu i koje su u hodu ispravljene. Dobro. Već nekoliko puta na gledalac šalje sledeće pitanje. Da li možete vi da utičete da se ukine plaćanje doprinosa za upravnike zgrada koje su stanari sami izabrali, to ne važi za prinudne upravnike, jer ljudi skupljaju pare i daju novac na ruke umesto da uplaćuju na račun zgrade pa upravniku na žiro račun. Samim tim prebacili biste ih u legalne tokove. Zakon je vrlo jasan. Znači, upravnike zgrada, one koji su profesionalni upravnici, plaćaju naravno stanari preko računa. A pored toga, postoji mogućnost da imate i dobrovoljnog upravnika zgrade. Znači, nisu svi obavezni uzmu profesionalnog upravnika i ako neko plaća dobrovoljnog upravnika na ruke, meni to, kako kažem, nije normalno. Zato što je bolje da ga plaćaju lepo na račun, da bude profesionalni upravnik i da ga plaćaju kao i svakog drugog. Ne možemo mi da ukinemo, jer mi to nismo ni propisali. To je nešto što se radi nelegalno. A zato ne treba to da radite. Kada je donet zakon o stanovanju, a grad Beograd je insistirao na donošenju tog zakona, to je zakon koji je grad Beograd malte ne pisao. Naravno, u tome što je ministarstvo nadležno i to je sve i hvala im na tome. Suština, jedan od osnovnih razloga zbog donošenja tog zakona o stanovanju je bio da se reši problem sa, tada su to bili predsednici kućnih saveta, mi smo imali situaciju da preko 30% zgrada u Beogradu nema kućni savet. To je sad, tad se zvao kućni savet, sad se zove stambena zajednica. To znači da niko se nije bavio tim zgradama, niko nije brinuo o njima, oni se nisu čistili. Što ste i videlo, što je Beograd ličio. I mogli se da predstavite sada situaciju u zgradama mnogo bolja. Jer smo mi tada, prvi put smo kreirali jednu novu zanimljivu
zanimanja, to je profesionalni upravnik, već imate dosta ljudi koji su profesionalni upravnici, a drugo, omogućili smo, prvo svaka zgrada mora da ima upravnika, dalje profesionalni, dobrovoljni, to je odluka stanara, ako nema, opština postavi prinudnog upravnika koji je tu dok oni se ne dogovore i ne izaberu nekoga. Uvek je bolje imati profesionalnog upravnika nego dobrovoljnog, koliko god da se neko trudi od stanara, tako da ako neko plaća dobrovoljnog upravnika, to nije zakonom predviđeno. Da. Mnogo je što tako da ne možemo to da ukinemo. Problema da se rešava u gradu i sad vidjet ćemo u kom će se obliku i koliko to hoće na kraju posebno da vas pita menjati gradska administracija, ali ekološka pitanja ćete morati da rešavate kogod da bude bio na čelu grada, čini mi se mnogo dinamičnije nego do sada. Molim vas, Beograđani, da rešite pitanje problem Ade Huje. Zašto Ada Huja ne može da bude jedna, kako bih rekla, zelena oaza Beograda, nego imamo evo ovakva pitanja kao što nam šalje gospođa Lazić, fabrika kartona na Adi Huji, izmestite je, smrad se osjeća poput sumpora dok se šeta Adom Hujom. Da li će linijski park da obuhvati Adu Huju? Hoće, dolazi do Ade Huje, ali suštinski se tiče Ade Huje najvažnije izgradnja fabrike za prerad otpadnih voda u Velikom selu, kada će te otpadne vode koje inače se tamo izlivaju, to znaju ljudi koji žive tamo, da se preusmeru u fabriku i da se prerađuju u čistom obliku, da odlaze u Dunav. To je suštinski najvažnija stvar. Inače, pre neki dan smo raspisali tender za fabriku za prerad otpadnih voda na levoj Dunava. Tako da, i vi znate da smo novim planom koji smo osvojili 14. februara ove godine Adu Huju proglasili parkom i proglasili zelenom površinom, tako da sada ostaje da se zaista ona uredi. Treba će vremena da se uredi, ali sasvim sigurno provjerit ćemo ovo sa kartonkom. Ono što ja znam, i to me malo iznenađuje, možda je to staro postrojenje, da su novi vlasnici te fabrike, a to je neka velika britanska firma, uložili zaista veliki novac u postrojenje za preradu otpadnih voda. I mislim da su čak iz ministarstva i pohvalili zbog toga, jer je to bio vaš redak primjer, neko uloži tako veliki novac u to. Ali da proverim, možda je ovo stari pogon, naravno da ne smije to da se dešava, tako da hvala što ste mi to javili. U svakom slučaju, Ada Huja će biti rešena, u smislu da će biti zaista napravljen park. Prvo doći će linijski park do Ade Huje, to će omogućiti da Ada Huja nastavi da se razvije u tom pravcu, ali najvažnije smo mi tom, znači, usvajanjem generalnog urbanističkog plana grada Beograda, znači izmjena i dopuna 14. februara, definisali i odredili javnu Adu Huju kao park, kao zelenu površinu, tako da tu više promjena nema. Čuli ste za profesora Andreja Safata iz Nemačke koji je plivao Dunavom pa u Beogradu rešio da odustane. Šta je to čudno? Pa mi znamo to, mislim, njemu je verovatno bilo čudno, verovatno se čovjek šlogirao, a mi znamo da se to dešava u našem gradu od kada grad postoji. Pa neozbiljno, imamo 100 direktnih izliva kanalizacije Savu i Dunav. Ko će to da reši? I pravimo se kao da to ne postoji. I onda napišu, mislim, menjujte se moje, napišu tekst kao Nemace, znači, pa živimo u tome. Mogli ste pišite tekstova tome i bez Nemca. Kakvi smo licemeri malo građani? Trebalo je da dođe Nemac? A ne, da kažem. Pa da se ta tema otvori, a mi ovdje pričamo samo petka o tome. Onda vam tako, onda neki medij kaže, Nemac se, znači, živim u tome. Pišite o tome svaki dan, jer to je nešto što smo zatekli. Znači, da vam kažem, znači, ja to nikad ne krijem. Ja sam prvi političar koji prvi o tome javno govorio. 101 ili 100, ali se nemojte me držati za reč, direktnih izliva kanalizacije u Savu i Dunav ima Beograd. Ukupno svake godine sipamo fekalije u Savu i Dunav zapremine 60.000 olimpijskih bazena. To ide u Savu i Dunav. Prema tome, sami uništavamo svoj grad. Da bismo i svoje reke, da bismo to rešili, treba da sagradimo 5 fabrika za preradu otpadnih voda. Veliko selo, kao najveća fabrika, znači desna obala Dunava, ta fabrika pokriva 1,5 miliona ljudi, zatim treba da uradimo fabriku u Ostružnici, treba da uradimo koja obuhvata ceo Ostružnički sliv, fabriku u Obrenovcu, pošto nema i svoj nezavisni kanalizacioni sistem, fabriku u Batajnici i fabriku u Vinči. To je 5 fabrika. U ovom trenutku grad Beograd radi 3 fabrike za preradu otpadnih voda. Prva se radi u Velikom selu, koja je najskuplja, s obzirom da pokriva najveći broj Beograđanki i Beograđana. Ona u samo prvoj fazi košta 271 milion evra. Radimo je zajedno sa Kinezima,
A u drugoj fazi će koštati, pošto u prvoj fazi će samo biti mehaničko odvajanje otpada, a u drugoj fazi treba da se biološki tretira otpad, to je znači tehnologija, koštaće između 400 i 600 miliona evra. I zavisno od toga da li ćemo spaljivati mulje ili nećemo. Znači, prema tome, to je najveća fabrika. Radim u okviru aranžmana Čista Srbija dve fabrike za preradu otpadnih voda u Ostružnici i Obrenovcu. Zašto su te fabrike važne? Zašto smo insistirali prvo na njima? Zato što se ispod Ostružnice nalaze naše fabrike za vodu Makiš. Pa bi bilo lepo da malo to iznad te fabrike ako možemo očistimo, ali tako. Pa smo zato kad smo se bavili time, da smo odlučili da radimo prvo te dve fabrike. Da su nam one u ovom trenutku najvažnije. Završili smo sa Evropskom unijom, sa IBRD-em, projekat za fabriku za preradu otpadnih voda u Batajnici, ona obuhvata kompletne delove Zemuna koje nemaju, kad kažem fabriku, to ide sekundarna kanalizacija, kompletne delove Zemuna koje nemaju kanalizaciju, i Altina, i Plave horizonte, i ova kako se zove Ugrinovce, i deo Batajnice, i Šanga i tako dalje, i ceo Surčin, kompletan Surčin, i sve će tu ići u fabriku za preradu otpadnih voda u Batajnici. Imamo obećanje, Evropske unije će finansirati tu fabriku, vidjet ćemo na nebu da li će biti obećanje ludom radovanja ili će stvarno biti, ali kako nam sad su prvi put počinili da nam pomažu, pomožu nam oko leva obala Dunava, nadam se da će to tako biti. I ostaje ta poslednja fabrika za preradu otpadnih voda u Inči, koja će obuhvatiti Grocku. Umeđu vremenu radimo fabriku za preradu otpadnih voda koja je manja, mi ga zovemo postrojenje, na levoj obali Dunava, da pisali smo tender pre neki dan da se to radi. Tamo smo radili u Braće Mari 7 km kanalizacije, radimo sada 5 km tamo Dunavski venac, znači između Jovice Vasiljević ulica i Grge Andrijevića, nekih 450 priključaka, radimo crpnu stanicu Krnječa 2 koja će prepumpavati otpadne vode za novu fabriku, i u toku je tender za izgradnju 80 km kanalizacije koja pokriva 700 hektara na levoj obali Dunava, Krnječa, kolektor u Zrenjinskom putu, Borča, Koter sa rekonstrukcijom postojećih stanica. Kada bude sve to završeno, na levoj obali Dunava će svi imati kanalizaciju, ali ono što je još važnije, sve otpadne vode će ići u postrojenje za preradu otpadnih voda, koje će prerađivati u čistom obliku i izbacivati u Dunav. Radimo u Lazarevcu, dva postrojenja za preradu otpadnih voda i skoro 100 km kanalizacije. Znači, jedna je u centru Lazarevca, druga je u Velikim Crnjanima. Radimo, ubrano što sam već rekao, ali istovremeno sa fabrikom radimo skoro 80 km kanalizacije. Ukupno će 13 mesnih zajednica u Obrenovcu, samo 4 mislim ostaje da nisu pokrivene, dobiti kanalizaciju. Radili smo u Međulužju, u Mladenovcu, postrojenje za preradu otpadnih voda, radit će se u Mladenovcu fabrika i radit će se skoro 65 ili 70 km kanalizacije. U samom Mladenovcu. Radi se u Sopotu postrojenje. Znači, nikada se ovoliko nije radilo na kanalizaciji i postrojenjima za preradu otpadnih voda. Da li nam treba još vremena i para? Treba. Da li možemo sve da završimo? Ne možemo. Ali dok se uprava grada u kojoj sam ja deo te uprave nije time pozabavila, nikom nije palo napad da uradi jedno postrojenje. Pričalo se o tome. Samo se pričalo. Ja kad odem na levu obalu Dunava, ja pričam sa ljudima, ja razumem, ljudi su nervozni, žele što pre to da imaju. To je potpuno prirodno. Da vam kažem nešto. Ali svaki put im kažem, ljudi, ja od 90. godine slušam da će zagraditi kanalizaciju kod vas. I nikad niko nije uradio ništa, ma nije počeo kanalizaciju. A mi smo počeli, odvojili pare, našli pare, uradili projekte, radimo, sad su tenderske procedure takve, trajaće to neko vreme, ali konačno ćemo to završiti. Leva obala je politička tema, zato što ću ja sad da ponovim... Ma ne, meni je najsmešnije kad dođe bivši gradonačelnik i kaže, znate, mi uradimo projekat, nađem pare, 55 miliona evra, obezbedim grant od Evropske unije, najmanje 15 miliona evra. Znači, tu uradimo za nekoliko godina. Kaže, zamislite, kaže, oni kasne. Pa čoveče, ne znam kako te nije sramota, znači bio si tamo, nisi uradio K od kanalizacije, projekat jedan nisi uradio. I onda dođe, i onda pošalje svoje strane, kaže, zamislite, kaže, to je strašno, oni kasne. Da treba skočiš sa Pančevačkog mosta, treba o sramote, pošto nisi uradio K od kanalizacije. Nije mu palo na pamet da uradi, i onda, pa tu radi nešto i nije problem, pa ćemo da se takmičemo ko je brži. Što nešto tu radite? Levom obalom se strašno manipulite. Isto sa metrom. Ista priča vam je sa metrom.
Moglo je. Znači, mogli su da rade, nije bilo zabranjeno, nije se bilo, nije se dobilo... Pa moglo je i 70-ih, nije se dobilo 10 po turu ako se gradi metro. Inače, na današnji dan u Srbiji donet zakon protiv lensovanja. Da? Davno, davno. Za levu obalu, samo ja... Pa mnogi će... Taj zakon još nas mazi. Nije. Mislim, nije nikad opozvano. Vidite, vi ste pravi, nisam ja. Mnogi političari. Za levu obalu, zato što ta lažna briga za levu obalu onih koji su dobili državne stanove koji vrede 100.000 evra je laž da leva obala nema kanalizaciju. Ima. Odrasla sam u Kotežu. Pa delovi leve obale imaju, tako je. Cijela Kotež, cijela Borča. Sve zgrade stambene u Krnječi, sve što je legalno građeno, dok nije nastalo divljanje 90-ih sa bespravnom gradnjom, ima normalnu kanalizaciju. Postoji i ulična kišna kanalizacija, dakle nije tačno da leva obala nema kanalizaciju i prestanite da ružite jedan deo Beograda skupljujući neke poene za sebe, kakve god. Mislim, prosto to je činjenica, to je istina i ne treba tako ružno govoriti, posebno ono što nije istina. Planski građano sve ima kanalizaciju, šta je bilo posle, to ćete da vidite, ali vas molim dok čeka gledalac da vidite malo šta se radi u Kamendinu. Više puta su građani zvali i molili. Šta se radi u Kamendinu, ali nije sve da rade. Oni samo žele da vi dođete. Ja sve da rade. I veruju da će kad vi dođete, bar deo problema biti rešen. Nije sve do grada. Deo posla mora da obavi policija. Ne može niko iz grada da uhapsi nikog, da privede nekog. Pa ne može grad da se bavi prodajom droge i prostitucijom. A to se dešava u Kamendinu. Znači, ne znam koliko puta sam pričao o tome sa policijom. Ali imate neku... Pa naravno da imam, ali mora tamo da učestvuje policija. Moraju i oni time da se pozabave. Ne može samo grad to da... Jeste ikad pričali sam o tome? Pa pričao sam o tome, ali morate da razumete, oni stvarno govore da nemaju dovoljno ljudi i tako dalje. Ponovo ću pričati. Kad odu, to bude rešeno. Ne može grad, tako je, odu tamo, nije da nisu odložili. Odložili su. Grad da oduzme stanove tim ljudima koji to rade. Ne, postoji pravna procedura koja nije tako jednostavna. Zato što se onda će vam skočiti 5 nevladnih organizacija koji žive od toga da nađu tako nekog i da, jer oni drugačije ne funkcionišu i to će vam se dogoditi i onda će vam reći evo odlaze se stanove, onda će govoriti kako su oni ne bave ništa, kako su to ljudi koji su sirotinja, pošto oni nemaju inače prihode, legalne, i kad ih pogledate kroz papire. Zato su i dobili stanove. Tako je. Od grada. Dobro jutro, izvinite, molim vas što ste čekali. Slušam. Dobro jutro, ja pozdravljam gospodina Vesića. Na mene ništa. Imam jedno pitanje samo za gospodina Vesića. Kad će da se više završi rekonstrukcija Smederevskog puta? U kom smislu da se više završi? Ima dosta rupa, putujem 4 puta dnevno, znači svaki dan na posao, nazad, znači od Smetana. Na teritoriji Beograda, ali tako? Da, ja sam na samom Smederevcu, znači to je, rađene su cevi, znači... Aha, one cevi što su radili za Vinču. Za Vinču, za onu novu, da. Da povežu, da povežu. Za novu, gasnu. Deponiju tamo, da. Da. Samo me zanima da li bar rekonstrukcija može se održi, ako ne i proširenje. Da vam kažem, za proširenje je dosta teško. Mi radimo sad na tome da radimo u delovima jer ima dosta eksproprijacije i dosta gradnje, ali mogli bi van onog užeg centra grada, kad prođemo tamo u Ustaničkoj gore, tamo bi mogli da počnemo, da li ima tu ima manje i to ima smisla nekog. A što se tiče rupa, ja ću odmah da pošaljem Beograd put da prođe i da popravi sve rupe i to se stvarno nisam znao da to nisu još uradili, tako da će to danas. Znači, rekli ste, gde tačno? Ima već normalan put. Gde tačno su rupe? Pa ono sve kako su radili ove cevi, sve to puta. Sad ću da pošaljem, evo, ja da vam kažem, ja sad odlazim, imam sada u 8:30 sastanak sa direktorom Puteva Beograd, Đorđevićem. Sad ću da dam nalog da izađe njegova inspekcija, da proveri sve to i da da nalog izvođaču, pošto izvođač su Beogradske elektrane bile, da to poprave hitno. Pošto niste se vi samo žalili kad su to radili, to inače radili su toplu dalekovod deponija Vinča Beograd, odnosno Konjernik, zato što ćemo sada početi od novembra meseca da koristimo toplotnu energiju iz otpada i zamenit ćemo 6% kupovinu gasa sa time što nije tako loše u ovim uslovima i zato je to rađeno, 21 km rađeno. Ali u pravu ste, treba sve da poprave, izlazi inspekcija danas i to ostavite imeni telefon, pa ako bude trebalo samo nekom da kažete tačno gde da vas neko pozove.
Na osnovu proširenja radimo na tome da bi se proširio kompletan tamo taj put, tu ne treba, kažem, kompletan, sve s ovim delom tamo od Cvetkove pijace, tu treba nekih 70 miliona evra eksproprijacije. Ma, to je dosta za grad, tako se trudimo da radimo u fazama tamo da treba manje, da to se prvo uradi, pa onda posle da vidimo, da radimo one delove koji su problematični. Hvala ono što ste se javili. Hvala što ste se javili, rešavat ćemo. Telefonom, jer nikako ne uspavamo da se posvetimo Viber porukama, stiglo ih je desetine. Na okretnici tramvaja kod pristaništa, pored onoliko parking mesta na beton hali, bezobzirni vozači neće da plaćaju parking, pa su uništili zelenu površinu. Okretnica, to je, ta okretnica bi sa onom kulom za tramvaje mogla da se proglasi kulturnim dobrom. Mislim, treba ispitati koliko je to, a jeste, staro i dragoceno. Zvao sam komunalce, ali nikakve reakcije nije bilo, kaže Voja. Znate na što mislimo? Dakle, ljudi odu, ostavljaju hiljade dinara u onim kafanama dole da se pokažu i neka ostavljaju svaka časta koju imaju, a neće da plate 200-300 dinara parking. Pa neće, to je tako uvek. Sprečite, zatvorite, pa, uradite nešto. Svaki put kad vidim, to je desmo neverovatno. Duše toliko Sokolo kažnjava i da nije njih, mi ne bi naš budžet bio tako dobro. Vole. A sećate se kako da, je. Da, kako da ne. Ali ja vam kažem, a sad oko Sokolo primenjuju i druge gradove. Mi smo prošle godine zaradili od oko Sokolo kao grad, kao budžet grada skoro 12 miliona evra. Fino. Tako je. Dobar. A meni uvek nevjerovatno, recimo kad se parkiraju u Kralja Milutina, gledam, preko puta imate javnu garažu, bukvalno preko puta, ispod Hiltona. Ne, ali on mora da se parkira 10 metara od ulaza u javnu garažu i da upali sva 4 dvigača, zato što je on pametan. I još dođe pa kao pokrije tablice. Naravno, pošto ne znaju da imamo infracrvene kamere, to ne vredi ništa. Stvarno? Pa da, mogu da pokrivaju do preko sutra. A inače, sad ćemo menjati zakon o bezbednosti saobraćaja, pokrivanje tablice će biti jedan od uslova za oduzimanje dozvole. To je bilo moje sledeće pitanje. Pa ćemo, pa ćeš lako izgubiti. Pa naravno, to će se dati falsifikovanje, pošto na taj način ti falsifikuješ to. I to je, znači, to će biti jednako vrlo zanimljivo. Ali hoću da kažem, ja sam za to da se uvede red, mislim da parking treba da se plaća. Videli ste kad smo uvedeli u blokovima 19A, 21, 22, 23, kako su građani sad zadovoljni. Bilo neki koji su se bunili, zato što ništa nisu plaćali. Sada plaćaju neki 450 koliko dinara mesečno, ali sada bar imaju parking mesta. I svi kažu da imaju parking mesta. I zato što više ne dolaze, ljudi sa strane postaje po ceo dan. Inače, da znate, radimo na tome, pošto je procenat u Beogradu ima oko 30.000 havarisanih vozila, koji ljudi ostavljaju. Radimo na tome da obezbedimo veliki plac, da raspišemo tender, da dogovorimo sa nekim ko će se javiti na taj tender, ko će pobediti na tenderu, mislim, bit će tender, ne znam ko, ali neko ko se bavi auto otpadom bi trebalo da... I da onda oni preuzimaju ta vozila, da ih oni onda, naravno, plaćaju gradu, a mi ćemo kažnjavati poslednjeg vlasnika. On koji je poslednji vlasnik, to dobijemo od policije podatak i lepo on dobije kaznu, pošto ljudi tako ostave kola i više ih nikad ne... Evo je nečega što ne košta ništa i molim vas da ovo uzmete u razmatranje. Dakle, autobus 85 koji ide preko... Samo da zamolim da stanete sad sa pozivima da bih mogla da pročitam. Nikola Kalevski me zove. 85-ica ide preko Pupinovog mosta. I ne znam da li ste skorije išli preko Pupinovog mosta. Priroda kada se pređe na levu obalu Dunava je fantastična. To je ono što pripada Borči. To je neverovatna lepota. Još ovi ekolozi plaćeni nisu otkrili. Odu malo tamo da uživaju. Dakle, gledalac moli da autobus 85 kad siđe sa Pupinovog mosta stane da bi ljudi mogli da uđu u ona lepa polje, u one šumarke, da odu na nasip, da se naprave jedne montažne stepenice, male stepenice, koje će da omogući, dakle, da se sa te stanice, to vas stvarno skoro ništa ne košta, možda košta par hiljada dinara, da bi ljudi mogli da uživaju u toj prirodi na levoj obali Dunava. Obala Dunava u tom delu Borče je netaknuta, dakle, kakva je bila pre par hiljada godina. Zaštitili smo. Takva je i danas. Zaštitili smo. Grad Beograd je proglasio prirodno dobro tamo. A niste vi onaj što seče drveće? Svi ti ekolozi i veliki stručnjaci, niste sveti to uradili. Niko tamo nije bilo. Nije bilo zabranjeno to uraditi. A to je grad Beograd, naravno, to proglašanje vrši vlada Republike Srbije. Mi sad su životne sredine, ali ne predlog grada Beograda. Predlog mora biti vaš, da. Tako da je to proglašeno prirodnim dobrom i zaštićeno. Jel može jedna stanica? Može, spravo. Neko što mnogo, a znači će mnogo ljudima da uživaju u prirodi. Sljedeće nedelje bit će
je tako, u sledeću subotu konstitutivna sednica Skupštine grada. Tako je. Šta znamo do sada? Pa, o sastavu buduće gradske vlasti? Ne, konstitutivna sednica znači izbor predsednika i sekretara Skupštine grada i to je jedno što se po zakonu dešava na toj sednici. Izborom predsednika Skupštine grada počinja teče novi rok, koje je 30 dana za izbor organa Skupštine grada i u tom roku ćemo znati u kom sastavu će nastaviti da radi Skupština grada Beograda i da li će ko će formirati većinu. Tako da na toj sednici nećemo dobiti taj odgovor, mada glasanje za predsednika Skupštine u principu nagoveštava moguću koaliciju, jer da biste imali predsednika Skupštine morate imati najmanje 56 odbornika. To znači da bi ta većina trebala da nastaje i dalje da se dogovara, mada opet i to možda bude i ad hoc glasanje, ali u svakom slučaju vidjet ćemo na toj samoj sednici. Dobro. Zanimljiva vam je kolumna danas u Politici, zato što mi ponekad u svom nekritičkom, više i nadžijskom rusofilstvu zaboravljamo da pet zemalja Evropske unije nije priznalo Kosovo i Vatikan takođe. I papa koji je rekao da dok je on papa, Kosovo nikad neće biti priznato, a Alojzije Stepinac nikad neće biti proglašen za svetitelja. Koje tajne ne znamo o pregovorima Srbije i Svete Stolice? Isto samo pregovori, to je bilo znači zaključeno ugovor između Srbije i Svete Stolice. Ja sam za tu priču saznao slučajno da je 1914. godine i to neposredno, znači nekoliko dana pred Sarajevski atentat, mislim da je 4. juna, da je zaključen ugovor između Srbije i Svete Stolice. Kakav ugovor? Ugovor je bio o odnosima i to je bio jedan zanimljiv politički trenutak zašto je to Srbija u tom trenutku radila. A naime, Srbija nije imala veliki broj katoličkog stanovništva, međutim, proširenjem u Balkanskim ratovima ona je zaista dobila veći broj katolika. I ono što je bilo zanimljivo, to je da su, kada je katolička crkva u Srbiji bila pod nadležnošću, odnosno pod jurisdikcijom Beča, i Srbija je htela da potpuno umanji uticaj Austro-Ugarske na bilo kog svog podanika, i onda je naprosto krenula u direktne pregovore sa Svetom Stolicom, i uspela je da postigne ugovor, iako se tome žestoko protivila Austro-Ugarska, koja je bila velika katolička sila, ali tu se vidi ta mudrost Svete Stolice koja je pristala, koja je bilo važno da dobije taj dogovor sa Srbijom. Tako da, recimo, zanimljivo je da, recimo, pismo poslao Austro-Ugarski car, koji je tražio da se Srbiji ne da i da se prizna u tom ugovoru i dalje jurisdikcija Austro-Ugarske, da na to pismo nije dobio odgovor do 25. juna, pošto je ugovor sa Srbijom potpisan 24. da mu 25. papa odgovori da mu se zahvaljuje za sve što je uradio, da im se zahvaljuje za sve što su uradili za katoličku crkvu, bez pomenjanja jurisdikcije. Izgleda će patrijarh ponovo da vas citira, ja? Tako da je to bilo vrlo, vrlo zanimljivi pregovor. Ono što je meni bilo zanimljivo, to je da je u tim pregovorima Srbija insistirala na liturgijskom staroslovenskom jeziku u katoličkim crkvama i na upotrebi ćirilice, što je inače dobilo. A jedan od razloga zašto se Austro-Ugarska bunila, zato što to u Austro-Ugarskoj nije postojalo. I onda su se plašili da će takav dogovor učiniti da njihovi podanici koji su u Južni Sloveni, naprosto da je Srbija dobila nešto što Austro-Ugarska nema i da će naprosto poslati poruku njima da je Srbija za njih zemlja čiji deo mogu da budu, jer ona je to poštoje sve verske zajednice. I to je za njih bilo jako, jako loše. Odnosno da Srbija postane privlačna njihovim južnoslovenskim podanicima, što se inače i desilo. U svakom slučaju je to bila velika diplomatska pobjeda Srbije. Zanimljivo, recimo, da se ni pravoslavna crkva nije bunila protiv toga, mada je bilo, moram da kažem, otvorenih pitanja. Jedno od otvorenih pitanja koje nije ostalo rešeno je bio problem mešovitih brakova. Naime, u to vreme su se brakovi sklapali u crkvama i one su bili zvanični brakovi, znači crkvene knjige su bile zvanične. E sad je tu bio problem kako rešiti mešovite brakove, gde imate katolika i pravoslavnog, a ovim ugovorom je davana mogućnost i pravoslavnom i katoličkom svešniku da zaključe mešoviti brak, a Srpska pravoslavna crkva tvrdila da svako treba da ima jurisdikciju nad onim koje njegove vere, odnosno da ne može da se prizna da katolički svešnik zaključi brak sa nekim koje je pravoslavni ili obratno. Tako da s te strane, bez promene vere. A u svakom slučaju je, to su bila neka otvorena pitanja koje su se rešavali,
hvala, ali kažem, zanimljiva, jer govori o umešnosti naših predaka, govori o tome kako smo znali da postignemo velike diplomatske pobede i kako smo znali da rešimo neka komplikovana pravna pitanja i pitanja međunarodne politike koje danas nama izgledaju možda i ne rešiva, kako su naši preci to znali. Također je zanimljivo da su dve velike sile bile protiv zaključenja ugovora između Srbije i Svete Stolice, Rusija i Austro-Ugarska. Ništa novo. Svako iz svojih interesa i da su bile veoma protiv toga da Srbije napravi bilo kakav direktan kontakt, jer su očigledno jedna i druga želeli da imamo posrednika i da oni baš budu posrednici, naravno svako iz svojih pitanja. Tako da je to, kako da kažem, zaista jedna dobra i dobra istorijska priča. Ja sam slučajno za nju saznao, a podataka sam dosta dobio kada sam došao do knjige koja govori o diplomatskim odnosima Srbije i Vatikana, pa sam onda naravno u toga dobio te podatke o tome šta se tu sve dešava. U jednom Dubrovčaninu, odnosno Šibenčaninu, Srbinu, katoliku, tako, koji je inače vodio te pregovore, o tome kako ga je ministar vera i prosvete u srpskoj vladi tadašnjoj pozvao da dođe u Srbiju kako bi on vodio, jer je on bio vrstan pravnik i veoma je mnogo radio sa katoličkom crkvom, koliko je inače zvao se Lujo Bakotić, koliko je Srbija se trudila da svakog svog sunarodnika, bez obzira da li je pravoslavni katolik, iskoristi za ono što je trebalo. Pričali smo o tome često koliko je Dubrovčana bilo Srba katolika iz Dubrovnika bilo u funkciji naše diplomatije, razvoja Beograda i Srbije, među njima i Matija Ban, pa deda Aleksandra de Roka je došao takođe iz Dubrovnika i tako dalje. Tako da, koliko je to bilo mudrosti kad ga Ljuba Jovanović, tadašnji ministar prosvete i crkvenih poslova, pozvao da dođe i da se preseli u Beogradu da vodi pregovore, što se na kraju pokazalo uspešno. Vrlo je povučeno. Mnogo vam hvala što ste bili jutro tu. Svaka čast za jučerašnji događaj Beogradu je potrebno. Hvala vama, vi ste napravili najljepši prenos, da se ne naljete ovi drugi televizije, a vaš prenos je bio ubedljivo najbolji. Pa su mi tako rekli svi koji su gledali. Da, i mi smo mnogo poruka dobili i zaista je divan jedan tim ljudi radio na tome i mislim da bi trebalo da češće imamo takve događaje, jer to jeste pravo lice Beograda, ta zdrava, pristojna, tiha većina koja samo čeka svoj trenutak. Pa sad, jednom godišnje, mogli bismo i češće. Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, odgovarao na vaša pitanja i sledećeg će petka za sve one koji su poslali, a nismo stigli da pročitamo.